Dakle, idemo apsolutno spontano, oprala sam kosu. Koristim sad ove baleine mango šampon, kondicioner i mleko za kosu i poprilično mi se sviđa. To su proizvodi bez silikona, jeftini, mislim, po svakoj mogućoj, kako da kažem, po svakom mogućem kriterijumu i mislim da mi se sviđaju za sada. Kafa kao što i obično, kada se šminkam nekako mi ide uz to i kafa. Stavila sam samo Alverde Essence, odnosno, kako se to zove? Hidratantni serum na lice i krećemo sa puderom. Sad vidite ovako, ja nisam nekako dugo snimala i sad se onako nameštam, sva sam nešto, ne znam, frizura mi je katastrofa, ali možda ću da se feniram pa ćemo vidjeti. Idemo ovako sa puderom, znači ovo je puder koji ja već imam neko vreme u svojoj kolekciji, ne znam kad sam tačno uzimala posljednju Color Pop porudžbinu, nisam ga još probala. Color Pop No Filter Foundation, znači njihov No Filter puder, moj je u nijansi Light 60 i to sam ja išla po Color Pop sajtu, odnosno na njihovom sajtu imaju razne skale i razne neke modele po kojima vi eventualno možete da odredite nijansu približnu vama, uglavnom vam pišu tamo kakvi su podtonovi u pitanju, light, medium, dark, pa imate, ne znam, yellow undertones, pink undertones, neutral undertones, ja ne znam šta sam tačno uzela, čekala sam naravno 100 godina na ovu porudžbinu i prosto stiglo mi je i nisam ga još probala. Koliko ja vidim, on je došao ovako, znači nema tu nekakvog poklopca, ali na bočici imate trenutak da okrenete ovaj ovdje vrh, ili je to već okrenuto, možda i jeste, i istiskujemo lepo proizvod, samo što sad ne znam, nije mi jasno šta se sad tu dešava. Aha, u stvari trebali ga podignete, je li tako? Dobro. Znači malo je tečniji nego što sam pretpostavljala da će biti. On bi trebalo, barem koliko sam gledala recenzija, bilo ih je boga mi dosta i ima ih dosta na internetu, trebalo bi da pruži nekakvu, nijansa možda paše, nekakvu prirodnu mat završnicu i podeljena su mišljenja. Kako bih rekla, uglavnom ga devojke ili vole ili ne vole. Znači nema nešto između. Tako da ja ću sad vidjeti shodno tome da moja koža nekako trpi sve, uglavnom. Vidjet ćemo kako će se ponašati. Sad, da bi sad bila kao prava maca, ja ću da koristim dva nova proizvoda koja sam uzela, a ne tiču se konkretno šminke, nego se tiču alata. A to je bio jedan set od Real Techniques, dolazio je u ovakvoj kutiji, kupila sam ga na rasprodaji preko Real Techniques sajta. Dostava mislim da je besplatna kada imate 3000 dinara porudžbinu i taj set se sastojao, mislim bilo bi red da kažem, od jedne četke za blush, odnosno za rumenilo, onda imate ovaj čuveni sunđerčić njihov koji sam htjela da isprobam, onda imate Deluxe Crease, kao neka četka za blendanje, setting četkica, ova ovdje, eventualno za highlight može da bude, i onda njihova čuvena Expert Foundation. Nju sam već koristila, iskreno rečeno, nije loša, ali nešto sam ja, kako da kažem, valjda sam navikla na onu moju zajevinu, pa sam u fazonu bila kao, dobro, šta je tu sad toliko spektakularno. Ona onako malo deluje kao mešavina kabuki četkice i one pljosnate četke za nanošenje pudera. Znači, ovako otprilike izgleda. Jeli? I idemo, polovinu lita s njom, polovinu lita sa sunđerom. Ili ajde, već kad smo na bradi, onda ćemo bradu da odradimo s njom. Sad ne znam, za nijansu možda mi je malo žuća nego što sam navikla, možda i nije. Deluje puder kao dosta gust, iako je njegova tekstura na ruci kao recimo polutečna. Ali kada ga blendate, jeste malo onako, ima ga kako bih rekla. Kao da je malkice teži u neku ruku, ali ajde vidjet ćemo kad ga razblendam. Interesuje me koliko će da pokriva i koliko će da matira. Da li će mi se svidjeti po tom pitanju. Tapkam naravno.
U velikom ogledalu ne izgleda loše, ovako izbliza još uvijek se nije setovao, naravno vidi se da ga imam, ali hajde. E sad, ovo moram da ispravim prvi put, znači koristim danas, pokvasila sam je. Uglavnom se ljudima ova Real Techniques spužvica, odnosno sunđerčić sviđa. Malo me podsjeća na Oriflame-ov sunđer, onaj svetlo-zeleno mint kakav li je već koji imam, ali je malo mekša. Ali nije pretjerano velika razlika, šta ja znam, što se tiče feelinga, što se tiče rada. Fino upija taj višak, a opet i razblenda, ok, dobar sunđerak, sviđa mi se. Čak će možda i puder da mi se sviđa, vidjet ćemo. Ajde, to ćemo ostaviti nekako za kasnije. Nije nešto što će spektakularno da vam pokriva, ali će vam pružiti nešto onako prirodno. Što bismo svi rekli za svaki dan. Kada vam ne treba nešto posebno da prekriva, sad ne znam koliko je trajan, verovatno ću da uradim recenziju, da ga ispratim tokom celog dana, posebno sada kada već kreće toplije vreme, da vidimo koliko će on stvari da ostane mat i koliko će da izdrži na licu. Dobro. E sad, druga stvar, njihov korektor. Ovo je No Filter Concealer, moj u nijansi Light, a brojka 16. Također ga, evo, otvaram prvi put. Što se njega tiče, uglavnom su bile pozitivne recenzije, koliko sam ja ispratila. Poređivali su ga dosta sa svim tim klasičnim tečnim korektorima, sa ovakvim aplikatorom naravno. I navodno je dosta hidratantan, meni malo sada ovako deluje gust. Vidjet ćemo opet kada se bude blendao kako će se ublendati i kako će se dalje ponašati, a to ću da uradim sa sunđerom ipak. Pošto je krenuo da mi se sviđa, možda je ovo malo svetlija nijansa za mene. Malo sam odvikla da baš toliko posvetljujem područje ispod očiju. Ali opet, nema veze. Neka to bude i dobro, šta ja znam, kako kad. Prilika se šminkam po raspoloženju, tako da vidjet ćemo, dosta je svetao, jeste. Stvarno je dosta svetala, ova nijansa konkretno, ali on kao takav, mislim, da prvu ruku da bih rekla da je standardno dobar. Standardno ok, nije mi se uvukao i mislim da je dosta solidno pokrio. Ovako, kada se gledamo u ogledalo, iako je nijansa dosta svetla, ali ajde, to ćemo sad malo popraviti uz pomoć, naravno, ostatka šminke. Dobro, sa čime ću setovati? Setovat ću sa ovim klasičnim mojim Oriflame-ovim puderom za setovanje, koji ima ovoliki pan i koji bih voljela, naravno, u skorije vreme da potrošim. E sad, u posljednje vreme, kada je krenulo ovako toplije vreme, setujem, zato što imam potrebu malo da setujem, posebno ovaj ovdje deo, znači tu oko nosa i nos, eventualno ove ovdje malo bore dve što imam, čisto da mi se tu ne bi toliko uvukla, sad da li podloga ili korektor, i onda stavim i ispod očiju, da bih izbjegla recimo neko prosijavanje, iako za sada nemam pretjeranu potrebu, ali imam malu potrebu. Preko zime nisam apsolutno imala potrebu da setujem, jer mi je bila suvlja koža, tako da sada je to već onako približno mojoj koži. Moja koža je normalna, ne suva, ali preko zime u posljednjih nekoliko godina stvarno bude zahtevna. Dobro, idemo dalje. Bronzer nemam novi, koristit ću ovaj iz mesečne korpice šminke, to je Lumsov bronzer. Ali bih mogla eventualno da upotrebim ovu četku za, da kažemo, rumenilo. Ali mislim da bi ona mogla da bude i za konture, odnosno bronzer. Malo mi je onako rastresita previše. U neku ruku to ne mora biti loše, pogotovo kod jako pigmentovanih proizvoda, jer vam bolje nekako blenda i malo manje verovatno kupi proizvod. Znači nije tvrda, baš je onako mekana i, kažem, dosta rastresita. Pa me baš interesuje da li ću sad preterati ili neću. Pošto s ovim bronzerom stvarno treba biti malo pažljiv jer je dosta pigmentovan. Ali dobro, ajde sad probat ćemo malo više ipak
uradimo. Odnosno da uzmemo malo više proizvoda. Nekako mi ne znam, kao da mi se ne vidi. Lepše mi se hvatao proizvod na onu standardnu farmacijevu četku koju inače koristim za bronzer. Znači ovo je za, više će biti za rumenilo gdje stvarno nekada ne želite da preterate. Ali ajde, odradio je, mislim četka je odradila posao. Sviđa mi se što je tako, kako da kažem, retka, rastresita. Zbog toga može dobro da posluži za blendanje, za onako blago nanošenje, kada ne želite da preterate. Ali opet, šta ja znam. Ceo taj set me je koštao nekih 2600 dinara sa popustom, pa je tu još bio neki dodatni popust, 10%, tralala. Ja mislim da još uvek imaju popust o kojem pričam na Real Technique sajtu. Sad, da li sam raspamećena? Ne, nisam. Mislim da su to dobre četke, ali sad nekako posebno. Meni su i Blushove dobre i koje još imam, Zoevine, da ne pričam, te su mi super. Čak i neke Avonove četke, Farmacijeve su mi dobre, tako da šta ja znam. Da li je to docenjeno, precenjeno, mislim da su korektne. Hajde da vidimo. Neki drugi put kad se još budem našminkala, pa kad budem isprobavala, pa bi mogla da steknem neki konkretni utisak. Nisam se puno izbronzala, niti hoću, zato što prosto nekako nemam sad želju i volju trenutno danas. A što se rumenila tiče, ovo nije novitet kod mene, ali nekako ne hvatam se ove palete. Nije mi jasno zašto, predivna je paleta, imate 3 rumenila, imate highlighter, Maybelline je u pitanju, nemam pojma zašto. Uzet ću ovu, koju da uzmem? Da probam ovu pink. Uglavnom, kada sam i koristila sam ovu breskvastu pored. Ajde da vidimo baš sa ovom četkicom, malo ću ipak da otresem. E pa da, ovo ok. Za rumenilo mi je nekako interesantnija četka, iako je opet malo velika za moj ukus, ali već to vam je sve stvar navike, ja mislim. Koje četke odgovaraju vašem licu, vašem obliku lica, vašoj veličini lica, jeli, tako da... Hajde, ok, može da prođe, šta ja znam, možda bi mogla da pomešam ipak sa ovim breskvastim. Ali neću preterivati zato što hoću da iskoristim jedan novi proizvod koji vam nisam pokazala još, ali eto sada ću da ga pokažem. A to je moja draga paletica od Slika koju sam uzela sa Look Fantastic sajta, koju sam čekala 100 godina i još uvek mi nisu došli neki proizvodi sa Filionik sajta, ne mogu da shvatim zašto, šta se dešava. Verovatno sad ni neće, tek tamo negde posle 1. maja, ko zna kada će mi sve doći, jer ovo je neverovatno šta se dešava. Koristit ću ovu novu četku od Real Techniques za setovanje, eventualno za highlight. Sad ovde imate 4 relativno nesvakidašnje highlight nijanse. Koristila sam ih u principu sve za sada, nisam vam pokazivala. Ovu crvenu sam koristila na očima, tu nisam nekako stavljala na obraze, ne znam iz kog razloga, nisam imala potrebu, nekako mi se dosta činila intenzivna. Ali ove sve sam isprobala, u principu su najupotrebljivije ove ovde dve, jer su nekako najneutralnije. Ova ovde malo vuče na ljubičasto, tako da sad pitanje je kome to odgovara. Tako da hajde, ne znam ni sama, vidjet ćemo nekog. Hajde da probam naravno ovu neutralniju. Nemaju imena, pa ne mogu da vam kažem nekog posebno ime. Baš lijepo izgleda. Fina je nijansica, onako. Roze sa belom, neutralno nešto, znači nije pink, nego ne znam kako da se izjasnim. Koja je to boja, pobogu ljudi? Ima nešto malo breskvastog u sebi, ali kao da je razređeno sa belom. A da probam malo i ove tamnije, ovu ću. Iako opet ne bi da preteram, to bi kao moglo da mi posluži kao toper na to rumenilo, odnosno da dobijete sjajno rumenilo, ali opet to ne znam da li bi radila sa ovom četkom, to ćemo malo ipak da ublažimo sa ovom velikom. Sviđa mi se paletica, ona nije nekako možda zahvalna ako volite klasične highlightere, naravno, to su u principu highlighteri u boji, odnosno toperi za rumenilo, da se preciznije izrazim, odnosno proizvod koji možete koristiti i na očima i u tu svrhu mislim da mi je apsolutno pogodna, jako mi se sviđa.
volim da se onako mackam s njom i koštala je tričavih, ja ne znam, 8 eura ili tako nešto sa sve shippingom, nisam mi naplatila ni PDV, znači to me je onako baš izašlo jeftino koliko mene umeju da izađu ovi moji tripovi u inostranstvo kada je u pitanju porudžbina, odnosno poručivanje kozmetike, šminke i tome slično. Kada su obrve u pitanju, ovo vam verovatno nisam pokazivala ili se ne sjećam. Revolution Pro pomada, brow pomade u nijansi dark brown. Ja sam je uzela kao da imam za klijente, međutim, kao da probam i sa tako nekim proizvodom da odradim obrve, uglavnom devojkama koje imaju ređe obrve. Mislim, u tu neku kategoriju spadam čak i ja. Međutim, nije me nešto raspametila. Nije to ništa posebno. Ako baš imate retke obrve, a voljeli biste da iscrtate obrve, odnosno stavite nešto onako intenzivnije i što biste, kako kažem, da preoblikujete svoje obrve, onda vam je bolja varijanta, barem što sam ja za sada iskusila, ova NYX-ova pomada za tako te stvari. Dok ova od Revolution Pro mi je više za onako popunjavanje praznina, nećete s njome baš toliko precrtati i nacrtati nove obrve, odnosno napatit ćete se jer je dosta voskasto, slabiji pigment je u pitanju baš za te tako stvari. Opet ova moja nijansa je dark brown, meni to baš ne izgleda pretjerano dark, znači nešto između. Ta NYX-ova mi je za potrebe crtanja obrva dosta bolja. Sad to ćemo malo da ubrzamo naravno. I prelazimo na moj omiljeni deo kao što to obično i bude, a to je upotreba palete senki, odnosno šminkanje očiju. Kada smo već nekako krenuli sa Color Popom, kada je u pitanju puder, odabrala sam da danas predstavim Good Sport od Color Popa. To je jedna fantastična paleta sa kojom se ja još uvijek nisam igrala, ne bi da komentarišem zašto, dobro znate zašto, zato što ih imam previše i prosto, eto, ne stiže se sve upotrebiti. Izgleda ovako i ona je izašla u jesen 2018. godine kao deo neke jesenje kolekcije. Nema ogledalo, znači imate samo onako malo kvalitetnije pakovanje nego što smo navikli na Color Pop, znači već ove novije paletice malo ipak vidi se da ulažu i u ta pakovanja. Imena senki napisana su ovdje, ali također ih imate napisana i ispod svake senke. Ona jeste u nekom jesenjem koloritu, da tako kažemo, ali iskreno nigdje to ne piše da to mora sada bude u jesen da se šminkate sa njom. Ona je jako dobro recenzirana na svim mogućim sajtovima, odnosno ne znam da li je neko uopšte recenzirao loše ovu paleticu, pa hajde da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Za sada ću da koristim ovu moju klasičnu veliku četku od City Colora. Imate lepu plejadu bojica, znači za pregib uglavnom High Hopes, Hooki, ovo Trooperova, recimo da je žuta, to možemo da koristimo. Ako hoćemo da idemo više u mov, onda idemo Flow, odnosno Sista, ova je predivna, ova Sista, fantastična. Eventualno ova tamno-zelena Trophies. I onda imate raznorazne šimere, ali uglavnom vuku na zlatno-zelenkasto ti šimeri, tako da ću ja nekako do tome i da se priklonim danas. Uzet ću prvo ovo High Hopes u pregib, eventualno ću kombinovati sa ovom žućkastom. I onda ću verovatno malo da povučem prema ovom Movi Flow. Ne znam da li ću ovo Sista da koristim danas. Vidjet ću, ajde. Nešto ću da odradim pa ću vam reći šta sam uradila. Dakle, koristila sam uglavnom to što sam i naumila da ću da koristim. U pregib High Hopes i Trooper. Onda sam išla malo sa ovom Sista, ali nisam nešto pretjerano se onda njoj posvetila, nego sam prešla u ovu fantastičnu Reckless. Znači, boja, ja ne znam kakva je to boja, recite vi meni. Znači, nešto brown pomešano sa vino-crvenom, fantastična i pigmentacija, već sam tu svočnula, samo ću da nadogradim, mislim, ludilo mozga. To je ono senka, ne znam, mislim kako to da skinem, samo sam je malo utapkavala, još ću je razblendati kasnije. I sad bi malo da upotrebim ovu senku koja se zove Hooked, koja izgleda ovako, recimo da vuče na zelenkasto, pa me interesuje kako će to da ispadne. Ovo bi bio završeni očni luk koji sam postigla uz pomoć Good Sport paletice.
Ima tu jako dobrih senki ljudi, znači ta, kako bih je nazvala, brown crvena Reckless je mama moja, znači fantastična. Ova Hooked koju sam stavila preko celog kapka, malo mi je slabo intenzivna, kako da kažem, možda bi mogla da bude u neku ruku jarkija, ali opet kada se gledam uživo jako to lepo deluje sa tim, da kažemo, toplim brown crvenkastim okvirom. I stavila sam malo od ovog Rukija, to je u stvari onako dosta glitterasta senkica, koju sam stavila ovdje u unutrašnji deo oka uz pomoć prsta. I naravno da se bolje nanose prstom, ali i četkom poprilično fino sam nanela te šimere, tako da možda bi mogla da prođem, a šta kažete? Stavila sam maskaru koja nije nova, koju sad panujem, u pitanju je Tartova maskara Lights Camera Lashes, tako da jedna od mojih omiljenih, ako ne i omiljena maskara koju sam ja u životu probala. Ne pričam o tome što nisam probala. Ovo nije loše ispalo, ljudi, čak mi se i puder sviđa, pogledat ću izbliza, eventualno ću vam reći neke konkretne utiske još, ali sad idemo na usne. U Liliju sam uzela nekoliko komada ovih soft contouring olovaka za usne, nijanse koje još naravno nemam, 15 Something Different, onda Going Steady, to je 9 i recimo ova nudasta je 8 Big Proposal. Sve su to nijanse koje su, kako da kažem, prihvatljive i upotrebljive za svaki dan. Ja volim ovu formulu, njihovu nekako su dosta mekane, mislim, fin je izbor boja, ovako izgledaju apsolutno bez veze, ne znam da li ima potrebe da ih svočujem, uglavnom jednu od njih ću da koristim danas, recimo baš ovu ili Big Proposal ili ovu Something Different, zato što bih voljela da vam pokažem moj novi ruž, jedan od milion. U pitanju je Maybelline Pink for Me nijansa broj 376, to je neka njihova nova sad postavka, izgledaju ovako ruževi, ima ih nekoliko, sve su onako upotrebljive boje, nosive, par crvenih, onda ova movi, onda jedna onako više baš u nude što vuče i ne znam da nešto na ljubičasto. Uglavnom kada su otvarali ne Lili nego DM, uzela sam je u DM-u, novi DM koji su otvarali u Novom Sadu, bila sam tamo, je bio popust na sve i tako dalje, ne znam, nisam sigurna za cenu, oko 500-600 dinara su uglavnom kao svi, opet fantastični miris, opet fantastična formula, Maybelline, postaješ moj omiljeni brend što se usana tiče. Gledala sam neke recenzije na stranim YouTube kanalima u vezi ovih ruževa, zato sam i uzela. Hidratantna formula, onako više gelasta, svakodnevne nijanse, fantastičan miris, prosto dosta dugo izdrže, tako da nema šta tu puno da se govori o njima, ja mislim da je sve već rečeno. Maybellinovi ruževi su stvarno jedni od mojih omiljenijih kada je u pitanju drogerijska ponuda naša. I ovo bi bio moj završeni make-up look uz pomoć nekih noviteta, a nekih stariteta. Tako da ukoliko vam se naravno svideo, vi dajte jedan like, pretplatite se na moj kanal, da lepo rastemo zajedno i vidimo se uskoro. Ćao!